Kristina Živanović, stara 23 godine, poreklom iz Soko Banje, juče je poginula na Malti, kada na nju naletao autobus Malta Transporta. Nesrećna devojka podlegla je povredama na licu mesta. Strahinja Živanović, otac tragično preminule Kristine, otkriva što se desilo kobne noći, kada je zauvek izgubio svoju mezimicu. Ja sam u ponedeljak sletao sa Malte. Kristina je tamo živjela od 2004. godine. Tamo je školu završila. Radila je tamo, išla na obuke za druge poslove. Planirali smo svadbu naredne godine jer je bila verena, kaže neutešni otac i dalje u šoku zbog gubitka deteta. Ne znam ko je kriv, ali znam da mog deteta nema. Njena majka, moja žena, javila je što se desilo jer sam ja u Srbiji. Samo se nadam da će mi dati da je vidim, to mi je želja. Kada budem saznao što se desilo, ja ću javiti. Vidjet ćemo što se tiče transporta tela, koliko to košta i kakva je procedura. Ne znam što da kažem, u šoku sam. Sutra ću saznati sve, kaže otac Strahinja.